Luna Đugani nakon veritve sa Markom Miljkovićem otišla na jedan događaj gde se pojavilo deveno crno od glave do pete. Ona je nosila odeću koja joj je štitila obline, a posebno grudi koje samo što nisu ispale iz izreza na haljini. Na sve to, Luna je stavila jako šminku, mnoge komentarišu da blista otkako je verena. U nastavku pogledajte dve ekskluzivne fotografije.